Dobar dan i dobrodošli u Titanium. Evo, nešto što sam ja stvarno dugo, dugo čekao i planirao da uradim, a to je da konačno idem da preuzmem svoj novi automobil. Aj, sad ću da budem malo onako misteriozan, kao neću još da vam otkrijem, a da mislim YouTube, kažem, možda skipujete tamo malo napred da vidite šta sam uzeo. Ali onako samo da podelim ovo iskustvo, jako sam, da, nego kažem, sad baš uzbuđen, možda tako malo neprimereno zvuči, ali srećan sam jer konačno idem da do neke mere, kažem, ispunim svoj san, a to je da sam kupio nov Seat automobil, stvarno nov. I duže vremena sam ja o tome i razmišljao, čak sam u jednom momentu i bio poručio konkretno jedan električni automobil, evo, mokačit ću tu negde sliku, koji je, nažalost, poručen u jako nezgodnom momentu, ono kad su krenula sve ona kašnjenja sa isporukama, čudima i svim tim ostalim stvarima. I onda kako je trebao da bude isporučen, tako se to odugovlačilo i gdje na kraju sam došao do situacije da sam odustao par meseci pre nego što je zapravo stigao, ali eto, bar sam imao priliku da ga jednom vidim na parkingu Autokomerca. I onda, umeđu vremenu sam kupio ovu Škodu, vozio nju, koji je odlično, stvarno fenomenalan auto, prezadovoljan sam sa njime. Iskreno, jako mi je drago da sam imao ovu Škodu, jer sam dugo vremena je šmekao, čak sam i jedno vreme razmišljao da je poručim isto novu, dok je još bila aktualna ona facelift verzija sa razdvojenim farovima. Ima onako malo kopkalo, da li mi se to sviđa, ali mi se ne sviđa. I nisam se u tom momentu odlučio da je kupim, ali mi je zato drago da sam je vozio sad. I stvarno smo se onako, da kažem, lepo družili. Moram da pohvalim, jedan jako interesantan automobil za realno jako malo para, a opet, obzirom da je ovaj konkretni karavan i praktičan i zgodan automobil, tako da je to stvarno s te strane bilo super. A onda, pre par meseci, sam, ono, razmišljao sam u situaciji da ću da poručim novo automobil, ali opet, malo sa tim strahom koji sam imao prošli put, gde sam čekao to mesecima, da se odlagalo, da nikako nije došlo do situacije da se isporuči, se potrefila situacija da baš to što sam gledao je bilo dostupno kod nas. I sad, evo, mogu sad da kažem da otkrivam, idem sad konkretno u Delta Motors, BMW je u pitanju, i električni BMW, to je nešto što je interesantno, ali opet ajde, nećemo da otkrivamo baš sve skroz do kraja, kod mog prijatelj je poznanik Alex Aiden, koji inače radi u Titaniumu dosta dugo, 3 godine, i kasnije prešao Deltu da je tamo trenutno BMW genije, tako da to pozdrav Alex i ovde, i ako hoćete da kupite nov BMW, možete njemu da se javite. Super je dečko, stvarno, mislim, baš je onako jedan istinski zaljubljenik u automobile i voli to što radi, i opet, ono, sama činjenica da je iz detailinga prešao da radi opet u ovo nešto drugo, nije otišao da, otkud znam, prodaje nešto nevezano skroz autoindustriju, pokazuje da stvarno onako ljubitelj, stvarno i poznaje i generalno voli taj svoj posao, tako da eto, možete njega da smarate, da vam saslija konfiguracije i sve ostalo. Stavit ću negdje tu njegov kontakt. A istom to prilikom da iskoristim da se zahvalim i S-leasingu, preko koga sam i uzeo inače ovaj automobil. Prvi put sam eto uzeo automobil na leasing. I da se zahvalim Zlatku Obradoviću, koji je čovjek imao stvarno apsolutno nestrpljenja za mene, gde sam ga smarao sa: e, jel može ponuda na 5 godina, pa ajde na 4 godine, pa ajde da učešće bude 20%, pa ako učešće bude 30%, pa ako je ovo, pa ako je ono. Pa, znači, stvarno, ja mu skidam kap koliko imam strpljenja da me nije otkačio na jednom momentu, da ja mislim da mi jedno 20 ponuda napravio, dok nisam ja na kraju se odlučio konačno za finalnu. Ali eto, ako hoćete opet dobru ponudu i čoveka koji je onako stvarno više nego korektan, ovo ni jedno ni drugo nije plaćeno, mislim, ja sam i tekako njima platio, jednim i drugima, ali stvarno su bili korektni. Da sam odlučio da im se zahvalim ovom prilikom. Tako da eto, odeo smo sad u BMW da pokupimo moj novi auto, da ga nabacimo na šlep, pošto još uvijek nije registrovan, ali ćemo ga staviti na šlep da ga dovezemo u Titanium. Ja sam zamolio sve ove tamo, ove šlepačija zove, tako da idem da mu se javim pa da se da natovarimo auto. Evo, na poklon od Delta Motorsa, svakako i Wallbox od 11 kW koji će se, ajde kažemo, svakodnevno koristiti za ovaj automobil. Ali mi kao još nismo otkrili koji je. Koji je, električni, i3, da li je i3? Nije. Nešto interesantno, i X1.
I evo ga, malo prije onaj Aleksa koga sam spomenuo, koji je prijatelj moj, radio kod nas i sve ostalo. Već sam te najavio, rekao sam da tebe smaraju za ponude. Neka, slobodno, sve što se tiče ponuda poručivanja, pakovanja auta, normalno je kasnije lepši deo isporuke. Čućeš, nahvalio sam te, već ne moraš sad da se hvališ. Neće, nikad. Tako da, svakako razoslav je video ovaj automobil kad smo bili još u Dobanovcima na našem carinskom skladištu, ali sad evo, po prvi put da je automobil i na 50 kW punjaču koji smo mi instalirali ovdje. Svakako ova usluga punjenja je za naše klijente i prijatelje kuće svakako besplatna, tako kad god si u prolazu možeš se vratiti na 50 kW, neko brzo punjenje ako si u prolazu negdje ovdje. Drago mi je. Gdje putuješ? Ispoštovali su moju želju, ja sam tražio da ne diraju ništa, znači ostaje sa svim ovim zaštitnim folijama, sa ovim ovdje, evo. Paučine ima u točkovima, ne znam koliko se vidi na kameri, ali ispoštovali su. Pošto, mislim, nekako ipak mislim da bi bio red da ga mi prvi operemo. Unutra je sačuvan sa svim ovim navlakama. I to, evo, puni se. Tako da to. Ono što ja sad hoću samo da napomenem. Znači, dobio sam Volvox, koji je inače kućni punjač, što sada BMW trenutno ima akciju. Tako je, BMW ima akciju, da, 4 godine besplatnih servisa, 4 godine produžene garancije na ceo automobil, a svakako sam automobil ima 8 godina i 160.000 km na samu bateriju, i plus dajemo Volvox punjač od 11 kW, koje da kažemo za kućno punjenje, gdje se ovaj automobil puni za nekih 6 do 7 sati od 0 do 100. Super. A samo još jedno pitanje. Lepši deo, ključ, konačno, u rukama vlasnika. Novi ovaj jeste. Samo još jedno pitanje, ti servisi, inače, koliko koštaju za ovaj auto? Servisi su okvirno između 200 i 250 eura na godišnji nivou, tako da kažemo da nekih oko 1000 eura na naš poklon što se tiče toga. I od nekih 1500 eura još dodatna garancija, tako da ukupno oko 2500 eura je taj paket, plus sam Volvox koji je između 800 i 850 eura, sve zavisi od modela. Super, eto. Ništa, šlep nam stiže, sad ćemo ga natovarimo, jer ipak to je nešto što je interesantno, recimo kad neko kaže kao novi auto, a ima 50.000 km, nije. On je sad novi i to je to. Tako da sam ja odlučio da ga natiram na šlep, vozimo oko nas u firmu i onda ga sređujemo, vidjet ćete šta ću tu sve da radim, tako da čekamo, evo stiže nam šlep za koji minut. Tebi, Aleksa, hvala, ja ću sad ovako, što sam i kamerman i sve. Da te lepo služi i za par godina zamenimo za nešto bolje i brže još. Dobro, i ovo je sasvim dovoljno. I ovo je sasvim dovoljno, bio. Preko 300 konja u malom SUV-u, X-Drive pogon, fantastično. Ništa, ajmo da ga natovarimo. Uživajte. I dakle, još malo vozikanja sa Škodicom. Krenuo sam u CFS. To je Carfoil Shop. Jedna firma s kojom mi već dugi niz godina sarađujemo. Malo ne od samog početka našeg poslovanja. Oni inače prodaju auto folije, što se tiče i samih folija za zatamljivanje, i PP folija, i folija u boji. Imaju jako širok spektar i sortiman tih folija. Ispričat će nam oni tamo sad kada po njih malo detaljnije šta sve još imaju u ponudi. Ali ono što je posebno, da kažem, meni drago jeste što sarađujemo i po pitanju prodaje naše autokozmetike, tako da ako hoćete da kupite nešto od naših proizvoda, da također to imate i kod njih da kupite. Znači, oni su konkretno naši partneri u tome za prodaju i imaju kod sebe jedan deo naših proizvoda, tako da ako vam je bliže, oni su Sočinu nalaze, ako je bliže u tom delu, onda možete kod njih to također da kupite. Ćao, Đorđe. Hvala, dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Hvala što ste
ste mi spremili poklon za moj novi auto. Naravno, tako, zadovoljstvo nam je. Drago mi je. Mi generalno se bavimo folijama, prvenstveno za automobile, ali imamo u ponudi folije za štampu, folije za stakla. Kako ste lijepo napisali tamo, folije za sve. Folije za sve, da, tako, to nam je, onako, baš to nam je motiv. Dobar slogan. Nešto novo su i folije za interijere objekata, tako da u suštini stvarno folije za sve. I imati za stakla isto i skroz kompletno. Tako i za auto stakla, stakla objekata, alate za te folije. Da, prateće ono, gelove za instalaciju, to isto sam ja uzim tako, par puta, tako da jeste. I ono što sam ja spomenuo malo pre, keramiku inače koju mi kupujemo od njih, koja je, da kažem, dobro provereni Expel, koji je odličan i sve ostalo. Takođe imaju jedan interesantan detalj, možda da nam pokažeš ovaj self-healing kako funkcioniše. Da, što se tiče self-healinga. To ovako. Znači ono kada se izgrebe folija. Malo sveto, samo moment. Ja to desim. Evo ga, da, sad se to lepo vidi. Znači to smo izgrebali sa žicom. Da. I onda pod uticajem toplote, znači ovo je obična sunčeva toplota, jeste. Ovo je UV lampa koja radi tu posao zagrevanja, sad to malo mora da odstoji. Ovo traje otprilike minut. Sad ćemo mi naravno da isečemo ovde pa da ubacimo drugo parče folije, jer jel te, to se sve prevare. Šalim se. Evo da ne zisam. Pokazat ću ja da BMW kasnije isto na nekom delu. Valjda će da radi kako treba. Ne, ovo da ne bismo sekli, evo može da se vidi da se već 80% skinulo. Samo da ga jedno svetlo hodim. Da, apsolutno. A ukoliko ostavimo još par desetina sekundi, to je to. 100% se regeneriše. I to je sad ono što je dobra stvar kod PPF-a. PPF kad uradite, u suštini nema više poliranja. A ja kažem, posle ono, neke 2 do 3 godine trebalo bi ga onako malo detaljnije očistiti. On može da se prođe s polirom mašinom. Mi smo polirali kola koja imaju PPF foliju na sebi, ali ne toliko zbog tih ogrebotina, nego više zbog dekontaminacije. Znači, da bi se skinule sve one neke stvari koje se jednostavno moraju zalepiti, pa onda se to lepo izglinira, prođe se jednu sa polirom mašinom i to je to. Ali generalno sa PPF-om se stvarno ozbiljno sačuva lak, jer evo ga, ovde, sad skroz, bukvalno, kao staklo, a malo preizgrebano sa žičanom četkom. Hoću da kostim. Tako da, PPF je stvarno jedini način kako stvarno možete da sačuvate automobil, jer bukvalno je to sad konkretno moj BMW, znači nije ga ništa taklo, sem nas što smo ga sad oprali, i dolazim u situaciju da ću ja da zalepim bukvalno fizičku barijeru između spolješnjih uticaja i samog automobila, i to je jedina zaštita. Nije ni on, naravno, 100%, sad ako spucate auto zid, mislim tu on džaba i folije i sve ostalo, ali generalno najveći stepen zaštite jeste sama PPF folija. E sad, šta imate vi od PPF folija, šta prodajete? To se tiče PPF folija, mi nudimo 3 brenda. U pitanju su Expel, američki brend. Da je najlošiji, jel tako? Pa sad, svaki od ova 3 brenda ima plus i minus, ali generalno svi su dobri, samo neko ima, neki ima bolju jednu karakteristiku, drugi drugu, tako da, naravno. Pored Expela imamo Avery Dennison, isto američki brend, i Elite, to je naš proizvod koji smo mi brendirali. Tako da, sva 3 su dobra, naravno. Samo jedan, na primjer, Expel ima odličnu hidrofobnost i sjaj, ne kažem da ova druga 2 imaju lošu, naravno, ali oni imaju izraženiju, neki imaju malo bolju zaštitu, neki, ovo sva 3 su dobra, naravno. Znači nijanse su, naravno. Nijanse naravno, su u pitanju. Pored toga mi nudimo sve te folije i u rolni, a takođe nudimo pre-cut koji smo i za tebe spremili, to znači sečenje folija po šablonu vozila, svaki deo je posebno isečen, nema korišćenja skalpela na samom vozilu, niti bilo gde, znači samo se skidaju, to ćeš ti već prikazati. Samo da, ono, laganica, da. Kad budeš radio. To, kako reći, je li kao, što pa vi tu samo odlepite? Da, jeste, evo, dođi pa probaj. Što kao Lego kocka. Nije baš tako jednostavno, ali dobro. I možemo sad prikazati. Da idemo da vidimo, da obiđemo to sečenje. I tu ću ja samo da dodam da apsolutno prikat jeste nešto što je meni uvek bilo najbolje, zato što tu pored same zaštite od sečenja sa skalpelom, što je dobra stvar, neko je tu istu foliju već uzeo, nategao, namestio, proverio da se ona neće odlepiti. Jer šta se dešava generalno, i PPF i folije u boji se odlepljuju onda kad su pretegnute. Znači, to sam jednom čuo jednog čoveka koji kaže, folija hoće da bude opuštena. Znači, ne smete da je dovedete u situaciju da bude previše nategnuta, jer onda ona kreće da se odvaja. Tako. I onda šta se dešava? Vi kad imate prikat, to je neko već isekao, zalepio, namestio, ostavio, stajalo već na automobilu, imate apsolutno proveren šablon koji funkcioniše. Jer uvek kad se nateže ručno, kogod to radio, koliko god on to puta radio, uvek može se desiti da nategne previše, pa da vam se onda kroz par dana počne odvajati, pa onda mora se menja, da seče i sve ostalo.
tako da ima prikat i tu posebno plus. I plus što je svi rezovi na mašini, to nijedna ruka, koliko god bila mirna, ne može da izvuče. Tako da, ajmo do potera, ajde, da zackamo. Sad ja tu samo da dodam, evo recimo ovo je jedan od primjera kako izgleda kad je isečeno. I ono što je dobra stvar, što ovo je baš konkretno ovaj koji se seče sada, vidite tačno ima, dobijete ovako ištampano lepo svaki element da znate koji je. I još plus, tu recimo vidjet ćete kad budem ugrađivao ovde, ivica vrata je zavijena ispod, znači tačno bude napravljeno kako treba. Ovo su one lajsnice oko prozora, skroz kompletno sve to. Znači, bukvalno ceo automobil urađen po šasi i tačno, znači, za ovaj model sa tim nivom opreme, znači svaki je drugačiji. Nije isti, recimo, X1 kad je u X-line-u ili kad je u M-Sportu, ovaj, pošto u M-Sportu ima drugačije branike, drugačije sajtne i sve ostalo, tako da za svaki automobil se to posebno pravi i bude apsolutno savršeno. I onda pitanje zašto mora da se glinira novo auto i da se polira i sve. A evo, pogledajte sad, možda se teško malo vidi na snimku, ali milion tačkica, jer opet računajte, nije on juče izašao iz fabrike, ipak je, dok je doputovao, pa dok je stajao na placu, to sve je završeno, nakupi se tu kontaminacije i haha. I evo ga da slomim još malo da završim foliju, onako, boga mi, sad već drugi dan kako je radim. Nije ni malo naivan posao i ako nekad budete gledali ovo, kao što rekao nekog momentu, ja nažalost više nemam vremena da radim ove stvari. Ne iz razloga što ne volim, uživam ja u ovome, ali jednostavno ne možete sedeti na dve stolice. Morao sam da biram da li ću se posvetiti ove proizvodnje naše hemije onako malo ozbiljnije, plus samom detailingu ili folijama, nemoguće jednostavno biti profesionalac, raditi sve moguće stvari. Ali eto, da kažem, imao sam tu sreću da mi je ostalo znanje, pa sam uspeo svoj auto ovako lepo da završim. Ali čisto da znate da možete se obratiti samom Carfoil Shopu, kome hvala još jednom za podršku u svemu ovome. I ovaj, na svojoj dosadašnjoj saradnji, pošto smo od njih mi uzimali puno i folija i keramiku, kao što sam rekao, uzimamo od njih, tako da super su, možete s njima vidjeti vezano za same folije, oni mogu da vam prodaju, a opet imaju oni dosta svojih instalera na različnim delovima Srbije, pa ako vam treba neko možda vam
mogu vam preporučiti nekog, apsolutno. I tu samo da se osvrnem još jedne stvari vezano za same folije. Jeste stvarno onako veliki posao, sad ću da vam pokažem, ja to, meni su konkretno ostalo još samo vrata, ostalo sam sve odradio. I imam želju sad da vam pokažem kako se radi sam proces ugradnje, pa da vidite kako to izgleda, s tim što ova vrata su relativno jednostavna u odnosu na branike koji su dosta kompleksniji. Ono što je prvi korak prilikom instalacije folija jeste, naravno, prvo se autoopere, izglinira, to smo mi sve već davno odradili. Nakon toga je neophodno prebrisati kompletnu celu površinu sa sredstvom za pripremu površina, a to je u suštini jako odmašćivač. Jedan deo gde sam se malo rasekao pa dodirnuh ovo, a ima puno alkohola u sebi, neko pecno malo, dobro. I sva mesta gde se folija zavrće, a to je ovde ivica, isto takođe dobro očistiti. Ono što ja uvek radim nakon toga, jeste da uzmem kombinaciju alkohola i vode i naprskam kompletnu celu površinu sa time. Ovo je mešavina 1:3, alkohol i voda. I onda bukvalno sa ovom gumom svučem. Sledeći korak jeste naprskati sredstvo koje koristimo za samoinstalaciju. Tu postoje dva rešenja. Jedno je instalacioni gel. Je najizgodniji za neke stvari koje su zakrivljene. Znači, on nije neophodna stvar za ravne delove. I recimo, ja ću ovde, konkretno na ovim vratima, koristiti kombinaciju i gela i druge varijante, a to je šampon i voda. Znači, pomešano onako malo šampona. Zato što šampon i voda su odlični jer jako lako je klizi folija i lepo se namješta, brzo se sa time radi, ali recimo za neke zavučenije delove kao što su kvake, tu je mnogo zgodniji gel. I sad ću ja da bih imao bržu malu instalaciju. Ovaj deo ovde oko kvake da naprskam sa gelom, a ostatak ću da naprskam sa šamponom i onda praktično radim jednu i drugu tehniku na jednom delu, ali sa dobrim razlogom, zato što ovde mi je nezgodno. Prvo vrata sam pokušao sve sa šamponom, pola sata sam izgubio na kvaci, a zapravo bi mogao da uradim za 2 minuta sa gelom, što sam na ostalim bravama skontao. I sad idemo da prikatam. I sad, onako uvek je projekat skinuti sve šablone sa samog lajnera, pošto oni su upakovani kao što ste vidjeli ovde malo pre. Ali, prilično ih je nezgodno, zato što to je bukvalno jedna tanka, tanka linijica koja se jedva pa vidi. Sad ja moram to pažljivo ovde da ga samo načnem. Ovo je mnogo sve lakše odraditi kad imate nekog da vam pomaže, ali obzirom da smo mi već na godišnjem, a vidite kako smo ja na godišnjem, to mi je što nije. Ovde kakav. Ovaj deo sad tu gde je kvaka, tu prskam gel, zato što opet, kao što rekao, mnogo je lakše zainstalirati. Nakon što sam stavio ovu foliju na samu površinu, naprskam i od gore kako bi mogla ova guma da klizi više. Sve ove veće balončiće je zgodno izbaciti. I onda, dok je to sad još sveže, možete da ga vozete i da se nacentrira. Uvijek je zgodno početi od ovih prevoja, jer su to mesta gde folija trpi najveći pritisak i gde gel ili šampon najpre ispare i onda se dešava da se tu uhvati. Uvek se radi tako što se, generalno, ja se to uvek zezam kao da ovaj skviđi, jedite ga, guma sleće, kao avion, znači ona mora da sleti ovako i onda da se podigne. Znači, ne smijem da dolazim u situaciju da idem i, sad neću to da uradim, jer će ostaviti trak, znači da idem i da stanem i da podignem, jer onda tu tačno ostane. Tako da je samo bitno imati taj potez. Kasnije kad odradite jedno 30-40 automobila, onda se naučite. Ova kvaka se radi na jedan način, kad su one standardne kvake koje se hvataju ovako, se radi drugačije. Ovu, generalno ja, obično ovako. Moram sa prstom prvo da istisnem da uhvati ovaj deo. Ja još malo sa gumom ga fiksiram. Ovo
Ajde. Ajde. Samo istisnuti gel, ali paziti da vam ne ostane slučajno vazduha. Jer ako ostane gel ili šampon bez vazduha, on će isparati kroz dan, dva, to je sasvim normalno. Ali ako vam ostane vazduh, to će uvek ostati. Evo kreška. I to je to. Ona prva koju sam radio sa šamponom, pola sat sam se mlatio, a sad gelom sekund. Tako da, to je to. Sad mi ostaje još samo da zavijem ivice. E sad, kad je u pitanju zavijenje ivica na ovim mestima, ovo je jako zgodno kad je zavijena ivica tu, iz razloga što štitiće ono od udaraca vratima i sve ostalo. Ja to uvek prvo sa alkoholom dobro isperem da bi skinuo gel ili šampon, šta god je već korišćeno za instalaciju. E sad, samo naravno to kad ste uradili, zgodno još jednom s ove strane ga proći. Malo prst, malo guma. I na ovaj način to bude skroz upakovano, da im se ne vidi, em ne može da se odvoji da kad puška udara vodu s ove strane, em štiti ivicu kad se otvaraju vrata. I to je to. Meni sad ostaje još da finiširam auto i da vam ga predstavim konačno u puno svetlo. Tako da, odok ja to završim, pa se vraćam sa sređenim autom. I evo ga, od ovog najgoreg mogućeg klijenta auto je završen. Onako, posle, iskreno, evo sad već 7 godina, stvarno mi je drago da sam dospeo od ovde i želim prvenstveno se zahvalim svima vama koji ste naši klijenti, bilo kroz to što ste dolazili ovde da vam sređujemo kola ili što ste kupovali, jer zahvaljujući vama, da kažem, ispunio sam svoj san, tako da hvala vam. I trudit ćemo se maksimalno da budemo još bolji i da još napredujemo, da još više proizvoda imamo, da ubacimo nove usluge. Stiže nam uskoro ona mašina za suvi led, malo kasnije led. Bio plan negde ove nedelje da se to snimi, ali nažalost nismo stigli. Tako da trudit ćemo se da ubacujemo nove stvari i da unapredimo sve to još da bude bolje i naprednije. Tako da samo još jednom da kažem hvala vam, zato što zahvaljujući vama ja sam uspeo sebi da kupim novi automobil, što je dosta dugo bio moj san. I ono, od kad sam krenuo da radim ovaj posao, gledam, maštam, pa sam razmišljao šta ću, kako ću, ali evo, konačno je došlo. Tu sad samo da se osvrnem na jednu kratku, onako, probat ću da suzim, zašto električni, ajde, BMW to kasnije ćemo pričati na tu temu, ali zašto električni automobil? Ako ste gledali oni test i četvorkom, tamo sam pričao da stvarno puno kilometara prelazimo i negde moja računica jeste da otprilike na ovom automobilu bi moj gubitak kroz 4, dok kažem, ajde, nekih 4 do 5 godina koliko planiram otprilike da ga vozim, tu negde bi trebao gubitak da mi bude isti kao što bi mi bio sa konkretno Octavijom koju sad do skoro imao. I pali se gas, to zaključava se. A kako sam došao na tu računicu? Tako što ja sam negde u proseku davao otprilike oko 500 eura mesečno na gorivo, jer ono, dosta prelazim zbog dolaska na posao i ostalo. I kad uzmete obzir servise i sve ostalo, to dođe otprilike na isto. Znači, ja negde računam da će ovaj automobil izgubiti negde otprilike 50% vrednosti dok dođe vreme za njegovu prodaju. Što otprilike bi trebalo da bude tu, plus minus, ono, par stotina, ajde kažemo, do 1000 eura u odnosu na ono što bih inače izgubio sa Octavijom. Tako da, otprilike negde moja računica da će me vožnja ovog automobila koštati isto koliko i ona. Jeste on malo skuplji u smislu da ću ja morati mesečno da dajem malo više para u odnosu na ono koliko bi me inače koštala Octavija, ali kažem sam gubitak, jer na kraju dana ovaj auto će vredeti opet više kad se bude prodao za 4 godine. Tako da kažem, negde neki vid štednje
eto, možda ne štedim u banci, da štedim u BMW-u. Tako da, eto, ovo, iz tog razloga. A onda, kako se potrefilo za to da se odlučim na konkretno i X1? Iskreno, do pre par meseci nisam znao ni da postoji ovo, najiskrenije. I onako, u gledanju šta bih mogao kupiti, ono i4 mi se stvarno sviđa, ali ono je više, onako da kažem, momački automobil. Meni ipak, obzirom da imam porodicu, treba nešto malo praktičnije i sve ostalo. I sasvim slučajno, onako, postavim u pretrazi na mobile.de specifikaciju šta bih voleo, kao električno, da imam preko 300 konja i tada, da, i iskuči mi ovo. I stvarno, iskreno, nisam ni znao i oduševio me. I sad, onako, posebno kad ga uživo vidim, auto je iskreno ludilo. Mislim, iskreno, ovaj su stvarno napravili, mislim, i po veličini nije uopšte naivan, ali po dizajnu, znači, prelepe, toliko ima dobre oštre linije, skroz moderno izgleda, baš mi se sviđa. I nisam inicijalno hteo da ga uzmem u beloj boji i jako sam se dvoumio, pošto se potrefilo da ovaj automobil je bio dostupan u Delti, znači bio poručen malo pre nego što sam ja pitao Aleksu, ono kao, e, rekao, kakva je situacija sa poručivanjem i X1, ja sam planirao da ga poručim, nisam računao da ga neko poručio. Kažu, ne, imamo jedan poručen. Stvarno, i onda se tu potrefi situacija da ja ga počnem gledati. Premišljao sam se da li da uzmem beli, da, ne, kako, šta s tim da radim. Ali obzirom da je ovo mineral white bela, znači nije obična bela, nego ona onako sede fasto perla, tako zvana, stvarno prelepo izgleda. Pod ovim svetlom, ne toliko, ali na suncu, znači u nekim situacijama, pod nekim uglom kad padne sunce, znači to je to ono zlato izbije iz njega, stvarno prelepo izgleda, znači boja je ludilo. Baš mi se to iskreno dopada. I iako ne bih je poručio, drago mi da sam je dobio, jer verovatno bi zbog ono kao, ajde kažem, negde beli automobil, imao sam ići više belih automobila, ne bi me toliko privuklo. Ali sam, što se tiče boje, prezadovoljen. I super je što je ono skroz u shadow line-u, znači ove lajsne oko prozora su crne, grijel je kompletno crni, farovi su isto zatamljeni, tako da ovaj, zadnji isto, zadnji izgledaju ekstra, znači ono, da bukvalno nema ništa. Ovaj, ja jedinu modifikaciju koju sam uradio, odnosno na BMW, što sam skinuo onaj debadging nazad, što smo odradili, ovaj, sam ostavio, to se ne dira, naravno, to nećemo da diramo, ali ono što je ovaj, iX1 pisao, to sam skinuo, nekako mi lepše kad nema ništa nazad. Tako da to i ono što sam ga presvukao kompletnom folijom. Drago mi je da sam ga presvukao kompletnom folijom, zato što automobil je stvarno nov, nema ni jedan jedini kilometar i onda mi je zato drago da ga stvarno sačuvam u ovom nekom stanju. Što se tiče, sad onako da neku samo kratku ovaj, prezentaciju uradim, što se tiče opreme, ono što ima, ima znači keyless entry, da, koji da, sad radi, tu mi ključ u ovom džepu, tako da ovaj, ima to. Ima i sklapanje retrovizora, nije sad uključeno, to se s nešto igrao, može zaključi jedan drugi da se veže, pa mi se ugasilo trenutno, ali ima sklapanje retrovizora. Ima ono dole što svetli BMW u mraku, bacit ću sad tu kadar kako izgleda kad je automobil skroz ono, u mraku, zadnji farovi su bruka, prednji izgledaju baš dobro. Ima adaptivne LED farove, što mi je, da kažem, onako, nešto što mi je bitno i zanimljivo noću za vožnju, ono kad se pali gasi, tako da ima to. Ovako, od ostatka, da kažem, eksterijerske opreme 19-ice felne, on je 4x4, znači pogon na sva četiri točke, ima dva motora, jedan napred, jedan nazad, i kao svi ovi novi elektroautomobili, ima baterije u ovaj podnošju. Tu sad, evo, vam pokažem šta ima ispod haube u električnom automobilu. Mesto gde je nekad bio motor i sad je tu motor. Tu je zapravo plastika jedna koja sam skidao jedno 30 puta. Koliko je došao, sve zanima šta ovde ispod ima. U suštini, tu se vidi ispod jedan od elektromotora i ovde je konkretno inverter koji se koristi za punjenje samog automobila i ovaj, kako se zove, ovaj akumulator 12 volti. Tako da je to. To i ovaj, ima takođe 360 kameru, znači u retrovizor ima napred-nazad. Ovaj, to, parking senzor je napred-nazad. I sad ovde hoću samo još jedne stvari da se osvrnem za ovaj, mjesto gde bi inače bilo za sipanje goriva. Da onako, kažem, podelim nešto što ja nisam doskoro znao kako to funkcioniše i šta se tu tačno krije. Imate u suštini tri vrste punjača za elektroautomobile. Jedan punjač je ono što se zove level 1, to je ono što možete da punite na bilo kojoj utičnici, znači na bilo koju ovu, ovaj, kako se zove, utičnicu se uključi i to se konektuje na ovaj konektor.
Sa time imate punjenje od 2 kW, znači sa time mu treba baš dosta vremena. Kad je skroz prazan, treba mu jedno 2 i po dana da se napuni. Ali je okej varijanta da u slučaju da vam se desi negde da ostanete gde nemate neki brži punjač, napunit ćete ga, znači šta god da se dogodi, napunit ćete ga. Ili kad imate situaciju da, ne znam, recimo idete na vikendicu, tamo nemate brzi punjač, odete na vikend, uključite, opet će se napuniti. Isti taj konektor se koristi i za level 2 punjače, taj punjač sam ja kući namestio. To je ono što sam dobio u paketu sa samim BMW-om i on puni do 11 kW. Postoje čak i varijante koje mogu do 22 kW, ali ovaj automobil nema tu opciju poručenu i plus ne bi ni ja kući mogao, moja kuća ima 18 kW, mislim to standardno u Srbiji mora bi tražiti da mi povećaju struju. Znači sa njime se puni generalno za nekih, da kažemo, 6 do 8 sati kad je skroz prazan i tu ono što je dobra stvar jeste što možete da ga napunite u jeftinoj struji, znači od ponoći do 8 ujutru kada se u stvari ovi automobili najviše isplate. I to sam već rekao u prošlom klipu da mislim ono ovo voziti tako što ćete puniti na pumpama nema poente, ali ako imate kuću, imate mogućnost da punite automobil, to je apsolutno super stvar. I ovaj donji deo, to su, kako se zove, zove brze punjače, znači to su da kažemo level 3 brzi punjači, oni idu od 50 kW pa na više. I ovaj konkretno podržava do 135 kW, sa njime on, od nekih 20 do 80% može da se napuni za 26, 7, 30 minuta, tako nešto, ne sjećam se tačno specifikacije, ali da kažem za pola sata. I to je ono što se koristi na putovanjima za punjenje. To, naravno, jedino ima smisla kad idete na put, jer tad vam je bitno da se napuni brzo. I ono što se tu u tom slučaju koristi, tu se koristi jednosmerna struja. Znači, to konkretno, kada se spojite na taj punjač, struja iz njega ide direktno u bateriju. Dok kada koristite ovu, bilo za onu običnu utičnicu, ili čak taj brzi punjač kućni, on pušta ili monofaznu ili trofaznu struju u automobil, onda inverter pretvara to u jednosmernu struju koja ide u bateriju. I tako se puni. Tako da to je isto i mene, ono kažem, pre par meseci kad sam počeo da gledam električne automobile, zanimalo kako ti funkcioniš u punjači, šta je to, šta je, jednostavno nisi imao kontakta sa time. Tako da to. I još sad ovde samo da se osvrnem na unutrašnjost automobila. Znači, ima M sportska sedišta, kombinacija ove Sensotek, veštačka koža i Alcantare, i to mi je iskreno jako drago. Nisam nikad imao do sada automobil koji ima Alcantara, uvek mi se sviđala, uvek mi je delala onako dobro i mislim da je odlična kombinacija, tako da, što se tiče sedišta, to žao me je da kažem malo što ga nisam ja konfigurisao, ja bih stavio da ima električna sedišta, ali ajde, okej, to jednom namestim, ne pomera se nešto previše. Voleo bih da ima električna sedišta, ali da kažem, to je ono što mi malo nedostaje. Ima heads-up display i ovako što se tiče ostatka unutrašnjosti, koji svaki M, crno je nebo gore, ima panoramu takođe. To je nešto što verovatno ja ne bih stavio, ali mi je opet s druge strane drago da imam, jer lepo je onako. Kao vozač, nemam nešto puno užitka u tome, ali svi koji se voze sa mnom bude im lepo, što se tog tiče. Tako da, eto. To je otprilike to, znači, samo još da se osvrnem, auto znači je 4x4, ima 313 konja, ima neku zanimljivu dugmence sa strane, on zapravo koristi neki 270-80 kontinualno, a onda imate još taj boost od 10 sekundi gde koristi maksimalnu snagu koja je ono za preticanje i kad hoćete da vam bude interesantno. Moram se pohvalim da inače nisam ni jednom još vozio ovaj automobil, osim što sam ga tu preparkiravao, ubacio servis, izbacio, jer nisam hteo bez folije da ga vozim, tako da onako ozbiljan trening discipline. I tu sad još dolazimo do gepeka, gde onako jedna lepa opcija. Otvaranje i zatvaranje kad su pune ruke, onako dosta zgodno. Gepek koji je skroz pristojan i u kome se nalazi jedan lep set naših proizvoda, koji, što se kaže, red je kad sam kupio novi automobil, nešto da počastim. I odlučili smo pokloniti jedan naš premium set. Znači, to je sve ovo što vidite ovde. U okviru tog premium seta spada vam jedan paket od 3 mikrofiber krepe, četkica za interijer, Monaco kao blagi čistač za interijer, Napa kao čistač za kožu, jedan parfem, to možete birati ko ste Friday, Dubai ili Date, Felino čistač za felne, Pit Stop za mazanje guma, Vision za stakla, jedna krem de la krem da se ne masti, koje mojoj ženi ne dam ništa drugo da priđe u BMW-u. Tu ima dosta sad pravila koje ćemo mi da uspostavimo, ali ja dobro. Ako me nema posle ovog klipa, zovite policiju. Znači, ali zovite policiju slobodno. Ako se ne javljam, ako nema klipova novih, nema Instagrama, znači da me ubila. Ali, bar mi je bilo lepo što se kaže. Jedna krem, dela krem i sve to spakovano na štorbicu koja je čičak sa donje strane.
I eto, to je to. Kako ćemo da izaberemo, kome ćemo da poklonimo? Pa, ostavite neki komentar, mi ćemo odabrati nekih, ne znam, 4, 5, 6, vidit ćemo koliko komentara nekih najinteresantnijih, zanimljivijih. Napišite nešto kreativno, zanimljivo, šaljivo, interesantno i sve ostalo, pa ćemo odabrati neke najzanimljivije, stavit ćemo na Instagram na glasanje i eto, to je to. Da samo najavim tu još dva sledeća klipa. Prvi je Audi, nismo ga zaboravili. Čekali smo mašinu za suvi led, koja, kao što rekao, malo pre stiže. Danas je trebalo da je krenulo avionom, tako da će doći u toku sledeće nedelje, ali mi sledeće nedelje nećemo biti tu. I nakon toga, sredi pre toga ćemo verovatno pustiti taj sledeći klip, a to je prva vožnja s ovim automobilom, prva ozbiljnija vožnja, a to je što idemo u Grčku 1000 km sa električnim automobilom. Znači, put, onako jedan porodično letovanje koje će biti zanimljivo tu opet ako me nema, zovite policiju. Krenuo sam u Grčku, znači Lefkada, poslednje viđen u BMW-u, XX tablice ide kao Lefkadi sa jako naljučenom ženom koja je šali se. Tako da, u svakom slučaju, sledeći klip će da bude putovanje sa električnom automobilom u Grčku, bez pratnje, bez organizovanosti, ne znam ja šta, malo isplaniranije nego ono, znači imam tačno planove gde ću da punim, ali da vidimo kako izgleda otići sa ovim do Grčke. I da vidimo kako izgleda živeti sa ovim, jer do sada, ono, ajde, jedno je 3-4 dana kad voziš, ali tad sam ga kupio, sad nema nazad, bar ne naredne 4 godine. Tako da, eto, to je to. I poslednja stvar koju najavljujem, odjava klipa koja traje 100 godina, spremili smo specijalnu akciju. Pošto nećemo biti tu naredne nedelje, dajemo popust na sve naše pojedinačne proizvode, znači ne važi se kad je naravno ovako u setu, ali ako hoćete kupite sve naše pojedinačne proizvode, daćemo popust od 30%. Jedino što ćemo poslati pakete kad se vratimo sa godišnjeg, znači tamo posle 11. septembra. Ali vam je sjajna akcija gde naše proizvode koji su inače skroz povoljni i ok sa cenom, možete kupiti još povoljnije. Tako da eto, to je to. Ja odoh sad da pripremim ovaj klip, da ga izeditujem, tu me čeka još dosta posla i da se spremim za taj put od 1000 km. BMW-a molim da me ne izneveri, ali verujem da neće, mislim da će to biti ok, ali eto, bit će zanimljivo. Vi slobodno pišite još ako imate neke ideje šta biste volili da vidite kako izgleda što se tiče ovoga. Ja ću gledati tamo da popišem tačno koliko je to sve koštalo, koliko smo platili punjenje i sve ostalo, da uporedimo to koliko bi bilo sa nekim standardnim automobilom i da vidimo kako to sve izgleda i da vidimo koliko će trebati vremena i kako je to, koliko je jednostavno i sve ostalo. Ja se nadam da se nisam zeznuo sa autom, da će da me služi dobro, ali što se kaže, to će samo još vreme da pokaže. Mi se vidimo kad se vratimo sa Grčke. Možda se ja i ne vratim, možda se žena vrati sa avionom. Ja sam BMW-om ostanem tamo negde i to je to. Poželite mi sreću. Vidimo se.